Dobro, produkcija je uzela Marinu Marković za kandidata. Ona ima 26 godina iz Smedereva. Prva pesma je Kaži mi sunce moje Dragane Mirković. Ovde su Marinine dve rođene sestre i ovo su vaše dece, da? Moje dece, da. A, dobro. Da vidimo šta je produkcija uradila sa vašom sestrom. Kaži mi sunce moje, ko se tu igra s dušama našim, čega se ja to ljubavi plašim, i kad me čuva naruče tvoje, zbog čega mislim, sve nestalo je. I kad me čuva naruče tvoje, zbog čega zamišljena, gospođa Miljković. Pojačani kriterijum i za drugi krug, da vidimo druga pesma. Biće mi sve jedno. Pesma Senke. Ako ona dođe, ako svrati. Aleksandra Prijević je peva inače. A da moje dočekati. Najmanju tremu? Ona. Jer ti imaš najmanju tremu? Ti se ne bojiš, 25. Dobro. Tu je osmeh na licu, samo da nije facialis u pitanju. A bit će da jeste. A bit će da jeste. Od treme, jel? Da, bit će da jeste, ima treme, da. Kaži joj da skloni ruke sa tvojih ramena. Ne trebaju meni senke iz prošlih vremena. Ko da laže da je njeno, ono što je moje, nije kome je rečeno, nego kome suđeno je. Muzika.